Dobar dan! Koliko, gospodine Macola? Šta koliko? Koliko dugujemo? 200. Okruglo. Pa to je tvoj čale zaokružio, nisam ja. Dobro. Evo, okruglo. Je u redu? Pa i vi u redu. Kako li? Pa treba pade neka čast. Kaka čast? Pa, mator je obećao. Pa tu i u tih 200 sam zaokružio 180. Obećao, a? Evo čast. A laf ti. Slušaj, momak. Od sad samo s tobom se rađujem u ovoj kući. Ako ti nešto ustreba, molim te, tu sam, adresa znaš. Gospodjo, viđenja. Bobane, molim te, Duni. Duni! Bobane! Gospode, jesi ti normalan?